A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić će se danas od 18 časova obratiti naciji. Šta će tom prilikom reći? Da li će preporuka da Priština bude deo Saveta Evrope izazvati nove tenzije na Kosmetu? Gosti prelistavanja su politički analitičar Nebojša Oberknežev, spoljnopolitički komentator Žarko Rakić i advokat Goran Petronijević iz Centra za obnovu međunarodnog prava. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Gospodine Rakiću, kako vama izgledaju današnje vesti? Šta biste prvo prokomentarisali? Pa veoma raznovrsno, mislim. Iako ima taj događaj centralni, mislim, jedan spoljnopolitički, jedan unutrašnjopolitički, imate znači dva događaja i svi mediji se time bave. Znači, imate te informacije i onda možete da komentarišete. A kako komentarišete epilog sinoćne ponovljene sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija koja je ponovo sazvana na zahtev Rusije kako bi se razgovaralo o NATO agresiji na SRJ? Pa Rusije, kao i na frontu Ukrajini, su krenuli u diplomatsku ofanzivu. Nije samo reč o Savetu bezbednosti, oni na svakom mestu gde može da se čuje njihov glas pokušavaju da uzdrmaju, da kažemo, ovaj deo međunarodne zajednice koji sebe voli da opiše kao Zapad. Tako da je ovo jedan od tih poligona. Imaju tačno dobru procenu da su tu u najbolje mogućoj poziciji, da su ovi njihovi protivnici u ozbiljnoj defanzivi i da nemaju argumente. I onda imate samo odbijanje. Kad su, znači, ostavili su ih potpuno bez teksta, vi kad bežite od neke rasprave, znači, čuli smo neke izjave da je ono, one otrčane fraze iz onog vremena još bombardovanja. Znači, nema tu ništa novo, ali zar neko može da očekuje da će ti veliki moćnici da priznaju grešku? Pa naravno da neće. I to će da traje sve dok budu u poziciji da se da nešto pitaju. Ono što je naša sreća, to je što mogu sve manje da se pitaju za najvažnije stvari na svetu. Jasno, gospodin Oberknežev, predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio da će se obratiti naciji povodom sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Šta mislite da će tom prilikom reći? Gledajte, kada govorim o samo sednici koja se nije održala već dva puta i mislim da će ovo biti jedan presedan koji će se nadovezivati sada i lančano za sve naredne sednice Saveta bezbednosti. Gledajte, sad ovde imamo inat zapravo koji se dešava između dve strane, konkretno zapada i istoka. Ali kada govorimo o svemu ovome, uopšte nam nije bitno da li je Ruska federacija nešto htjela da postigne za sebe po tom pitanju ili ne. Mi govorimo ovde o Republici Srbiji i jedno pitanje se otvori posle 25 godina se konkretno o toj agresiji nad našom zemljom raspravlja tamo. I velika je sramota, iskreno govorim, određenih zemalja Zapada, prosto koje, da posle 25 godina, dakle, vi ne možete sednice za taj okrugli sto i da konkretno nešto o tome govorite. Ne očekujemo mi nikakvo izvinjenje konkretno u vezi svega toga ili da priznaju apsolutno samu krivicu i grešku, ali da vi imate onu prvu raspravu zapravo između francuskog ambasadora i ruskog ambasadora, nekako meni to delalo jako smešno. I s druge strane, kada sagledamo to iz perspektive Srbije, Republika Srbija, evo već 12 godina, ulaže maksimalne napore da uspostavi što bolje odnose što može sa Zapadom. I ovde su barem te članice zemalja Zapada mogle da iskažu to jedno, da kažem, poštovanje prema Republici Srbije, pa da barem sednu za taj sto, iako je to Ruska federacija zatražila. Oni su pod izgovorom da Ruska federacija zapravo čini jel da taj neki popularizam, jednostavno odbile to, a na kraju krajeva Republika Srbija nije dobila konkretne odgovore i verovatno će se takve sednice bezbednosti zapravo i nizati. Da, gospodin Petronijeviću, očekujete li da će Vučić u svom obraćanju ujedno precizirati svoju izjavu od pre nekoliko dana da su direktno ugroženi vitalni interesi Srbije i Republike Srpske? Evo, mi danas imamo na osnovnoj strani Večernjih novosti, Dodika hoće da sklone iz politike, da ga hapse pozadina Šmitovog zakona. Naravno da očekujemo svi, to je na neki način i obaveza ako ste najavili to narodu, morate objasniti o čemu se radi. Dosta ljudi i naslućuje i zna ovo što ste rekli za gospodina Dodika. To je već tema sa kojom se mi bavimo, ja lično kao član tima za odbranu, već duži vremenski period upozoravamo na sve te stvari, na flagrantna kršenja i zloupotrebe međunarodnog prava od strane samonazvanog visokog predstavnika i tako dalje. Ovo što sam hteo da vam kažem malo čas, što je vezano za, a što naravno da očekujemo da predsednik takođe u svom izlaganju obuhvati, to je ovo zasedanje, odnosno odbijanje
rasprave o bombardovanju Jugoslavije 1999. godine, o tom takođe kršenju međunarodnog prava. Ako možete, kad pogledamo sad onu prvu sednicu koja je tražena, tamo je bio rezultat 12-3. Znači, 3 su bile za, 12 uzdržanih. Niko nije nikada glasao protiv. Sada već imate rezultat 9-6. Znači, 6 je glasalo za, a 9 je bilo uzdržano. Opet niko nije glasao protiv. Znači, to govori u jednoj stvari da je to jedna, da i sama činjenica predlaganja, i stavljanja u izgled te teme je na neki način stavljanje teme na dnevni red. Jer vidite da veći broj zemalja sada se taj balans pomera na ovu stranu. Zašto oni ne žele da pričaju o tome? Naravno, čitav koncept razbijanja bivše Jugoslavije, čitav koncept stavljanja pod kontrolu i okupaciju ovog prostora od strane neoliberalnog globalizma je napravljen na tome, na krivici Srba. I sad je vrlo teško njima da oni bilo šta kažu na tu temu, pa čak i da ublaže neko da kaže jeste, Srbi su krivi, ali mi smo možda negde preterani. Čak i to ne mogu da kažu. Jasno. Tako da, sasvim je prirodno i normalno da oni izbjegavaju. Da, gospodine Rakiću, da li bi Srbija trebala da napusti Savet Evrope ako u aprilu ili u maju bude potvrđena odluka o prijemu takozvanog Kosova u tu organizaciju? To je veoma osjetljivo pitanje. Znate, ali dosta se polemiše o tome. Šta da uradimo ako se to desi? Pa da, znači prva vam je emotivna reakcija, tako da napustimo Savet Evrope i da sebi uskratimo mogućnost da se tamo čuje naš glas. Znate, već sam vidio komentare onih koji upozoravaju da bi Srbija tako ostala jedina uz Belorusiju i Rusku federaciju. Rusija napustila tako Savet Evrope. I sad Azerbejdžan. Tako da, ja mislim da smo mi naučili tu lekciju, ili bare mi se čini, da ne moramo stalno da se borimo sa vetrenjačama i da treba da malo koristimo te njihove igre, ako mogu to da kažem ili reći o najbolji. Ali kako da iskoristimo to? Pa znači da ne dopustimo da nas toliko isprovociraju i da kažemo aj sad doviđenje. I šta dobijemo time? Oni će opet da upere prst, evo, to su ti Srbi, to je ta Srbija koju treba da disciplinujemo, odnosno tako da ne se najsamo što više zla. Tako da veoma je teška odluka. Znači, mislim da čak i ne pomaže, ja volim da kažem, ono knjigovodstveno povučete crtu, pa plus, minus, pa dole imate šta dobijate, šta gubite. Dakle, ovo je zaista jedna od najdelikatnijih situacija posljednje vreme koje imamo, zato što smo dovedeni pred svršeni čin. Čak su nas i neke prijateljske zemlje, ako mogu kažem, izdale tako, i pustile nas ove, na primjer, države koje nisu priznale nezavisnost Kosova, nisu glasale protiv tako ulaska Kosova u Savet Evrope. To je najstarija, ako mogu da kažem, demokratska i najstarija organizacija na starom kontinentu. I od nje stvari i počela ta neka evropska integracija. Tako da, odmah će nas optužuje da silazimo sa evropskog puta. Ako to uradimo, a ako ne uradimo, bit ćemo tako emotivno slomljeni, odnosno priznaćemo da smo nemoćni, znači, kažem, znači... Kao priča o tamnom vilajetu. Pa jeste. Ako uzmete, kađite se, ako ne uzmete, kađite. Vidite, ja sam u prvom trenutku kad sam to video, odmah emotivno reaguju i kažu da treba da izađemo iz Saveta Evrope. Znači, to bi bila prva reakcija. Onda kad sam malo razmislio šta će biti posledice i čemu ćemo biti izloženi, što do sada nismo, verovatno, znate, to će biti nova količina optužbi, uvreda, pretnji. Znači, imat ćemo stvarno tešku situaciju, imali bismo stvarno veoma tešku i složenu situaciju. Tako da, možda uvijek ima neki srednji put. Možda da izrazimo veliko nezadovoljstvo, da i tamo dalje glasamo protiv, da budemo prisutni. Dalje najbolje rešenje je da se napusti Savet Evrope. Znači, u ovom trenutku ne bih volao da sam u fotelji predsjednika Srbije. Ali postavio sam stvarno pitanje šta je taj srednji put. I jednostavno Evropa svi tim koracima, mi ne bismo želili da uđemo u Evropsku uniju, nego Evropa svakim korakom čini da odbacuje nas jednostavno od Evropske unije. I ne znam, tim potezima zapravo kako i želi da pridobije, ajde kažem, većinu javnog mnjenja Srbije da prosto bude za Evropsku uniju. Ne govorimo mi sad konkretno o Savetu Evrope, govorimo i o Kosovu i Metohiji, o pregovaraču
pregovaračkom stolu. Dakle, vi ste ovdje imali prvo tri zahteva. Eksproprijacija, zajednica srpskih opština i 24 hektara zemlje Dečanima. Dakle, u pitanju vratilo se samo 24 hektara Dečanima i sad takozvano Kosovo dobija neku nagradu. Dakle, to je s jedne strane unižavanje svih mogućih tih okruglih stolova koji su bili do sada, ne govorim samo u prethodne dve godine, nego bukvalno deceniju unazad. I s te strane, kada se gleda ovom situaciju kojim jednostavno imamo problem u Južnoj Srpskoj pokrajini i sve ono što se dešavalo, pogotovo od novembra 2022. godine, dakle, Evropa je zapravo ta koja samo odbacuje na neki način nas. Da li treba izaći ili ne, ja sam i dalje možda tog emotivnog stava da treba izaći, jer s druge strane trebate pošaljati neku konkretnu poruku i toj glavnoj instituciji, zapravo svim članicama te institucije, da moraju i one da ne očekuju od Republike Srbije svaki put da se u tom smislu prilagođava njihovim odlukama, jer pitanje je zapravo taj put prilagođavanja dokle će sve ići. A pitanje je da li će preporuka da Priština bude deo Saveta Evrope izazvati nove tenzije na Kosmetu? Možete i vi, gospodin Petronijević, o tome? Pa ja bih pre svega ovaj deo, ja se slažem sa vama, sa mojim starim prijateljem se ne slažem u ovom delu. Vidite, ne radi se ovdje o ispunjenju nekih pravnih normi koje važe u vezi rada te organizacije. Pa da smo mi nedisciplinovani, da mi recimo kršimo neka pravila njihova. Ne, oni krše pravila. Sopstvena pravila koje su sami napravili. Na naš teret i na našu štetu. I šta mi tu treba da kažemo? Bravo što ste to uradili. Ja lično mislim da pored ovoga izlaska Belorusije, Rusije, Azerbejdžana i tako dalje, da će ovaj potez koji oni sad rade, odmah da se razumeo, to još nije gotovo. Liči da će biti tako, jer je preporuka data, iće sad glasanje, pa će onda biti savjet ministara. Znači ima još dve faze do to konačnog, da kažem, prijema, eventualnog prijema, kažem, Kosova. Ali, u svakom slučaju, tako jedno postupanje, tako flagrantno kršenje sobstvenih pravila, dakle, ne prava, nego pravila koje su oni postavili, pravila jačeg, će dovesti u krizu tu organizaciju. Ja sam ubeđen. Mislim, mi smo način kako da, ukoliko to urade, produbimo tu krizu, jer kriza će dovesti do polarizacije zemalja, članica... Što to znači da produbimo? Da postaknemo i druge zemlje da istupe? Tako je. Ne samo to. Ne moraju da istupe. Nek se napravi jedna vrsta polemike, ozbiljne polemike u tom pravcu. Evo vidite kako Savet bezbednosti. Vidite kako se to odvije, na koji način. Pa čak i do toga da ne budu mogli da odlučuju, da donose, neće moći da donose odluke kada se izvrši polarizacija. Ja tvrdim da će još jedan deo evropskih zemalja od Mađarske i još nekoliko suverenističkih zemalja krenuti tim putem da se suprotstavi tome. Prema tome, da li treba izaći ili ne, ja sam zato da mi ne možemo da prihvatimo da budemo u istoj organizaciji sa delom naše teritorije koji je po ustavu deo Srbije, a protivpravno otrgnut. Jasno. To po meni znači jedan korak u mekom priznavanju Kosova, da se razumemo. Pravno, to meni to tako znači. Iz tog razloga mi ne bi smeli da uđemo tamo gde njih prihvate. Ali bi morali da smislimo način, i tu je Žara u pravu. To je taj srednji način. Ne taj srednji način, nego da smislimo način kako da najefikasnije izazovemo krizu. Jer ovo je veoma veliko kršenje pravila koje su oni postavili. Znate, ako ta organizacija postavi pravila funkcionisanja i onda ih sama flagrantno krši, onda to mora da dođe do krize. Jasno. Znate, to treba ugoliti, ne treba prelaziti preko toga, ne treba zamaskirati, naproti, potencirati. Evo još jedna kriza, pošto imamo dosta još tema za razgovora, malo vremena. Kako vam načelno izgleda aktualna situacija u Republici Srpskoj, gospodin Rakić? Pominje se čak i namera da Dodik bude uhapšen ili kidnapovan. Pa vidite, znači, ono što se događa posljednjih godina, to nije samo destabilizacija Srbije, nego i uopšte udari na položaj Srba u regionu i sve se čini da se opravdaju neki raniji nasilni potezi koje je taj deo međunarodne zajednice radio na ovim prostorima i očigledno da toliko tvrdoglavo insistiraju na nekim svojim idejama i nekim svojim planovima da su spremni
čak da tako krše ne samo svoje pravila, nego i pravila i međunarodno pravo koje ostalom, mislim, za njih više i ne postoje, oni ga koriste samo kad im treba. A imaju problem, gospodin Dodik je tvrd orah, koliko vidimo, uopšte se ne obazire na te njihove pretnje, ucene, kako god hoćete to da nazovete. I zaista smo u jednoj situaciji gde će morati ogoljeno da izađu na crtu i da kažu, e sad ćemo da uhapsimo gospodina Dodika, sad ćemo da ukinemo Dejton bez obzira na sve tako pravne prepreke koje postoje da bi se to radilo. Hapšenje Dodika značilo bi ukidanje Dejtona, je li tako? Pa, znači, udar, veliki udar na Republiku Srpsku, ako skinete legalno izabranog, je li tako, predsjednika, šta je to, mislim, nego... Ali oni su navikli sportskim rečnikom da kažemo da tokom utakmice menjaju pravila. I onda vi ne možete tu da se ni snađete, oni već promene, mislim, šta će da urade. Tako da je ovo jedna situacija, ovo je sve deo te velike priče o pritisku na Srbiju. Dakle, Republika Srpska je naše pitanje opstanka Srba uopšte na ovom regionu. Znači, znate, ali ako zauzmemo poziciju i da više ne menjamo, ja to volim da definišem ovako, za mene privatno je Drina samo reka. I neću da prihvatim više nikakve granice veštačke ili nametnute ili ucene ili bilo šta kada. Znači, sad je dosta. Znači, sad je tvrdo ne. Posle Republike Srpske šta nam ostaje? Ostaje nam tako da nastave da krnje Srbiju na način na koji je to negde smišljeno davno. I, što su već počeli da govore, jel tako, u javnosti? Otvoreno to se govori, još nema nikakvih fitra. Šta mislite, na koji situaciju? Treba ih natjerati da skinu rukavice. Valić govori u Dubrovniku. Dakle, i sa strane kad smo već kod toga... I to nam je tema, zbog toga smo prvenstveno i gospodina Petronijevića zvali. Samo kratko, nemamo više vremena, ali hajde da zaključimo samo s tom pričom. Želeo bih da pohvalim apsolutno sve studente Filozofskog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu koji su juče prosto izašli na protest. Mnogi su prenoćili na samom fakultetu. Čak im se i obični ljudi jednostavno pridružuju. Jer gledajte, ja živim na prostoru Severne Srpske pokrajine i takve izjave apsolutno sve ono što su oni dobijali od optužbi, govorim konkretno i za Anulalić, za Dinka Kruhonjića. Je li to jeste govor mržnje? Gledajte, ono što su oni činili, apsolutno da da. Da, ja njih sažaljavam, apsolutno da ne. I ako bih ja, recimo, se stavio u poziciju da nešto njima mogu da kažem, možda bi mnogo gore rekao nego bilo šta što im drugi rekao, jer živim prosto na tom prostoru. I da vi odete u neku susednu zemlju i da nađete pravo mesto za to, odnosno Dubrovnik, i da tako nešto izgovarate, govorim konkretno i o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, govorim konkretno i o srpskoj naciji, a jednostavno živite sa tim ljudima, odnosno vi ste pripadnici deo tog naroda, to je sasvim apsolutno neopustivo. I druga stvar, ja se nadam da će studenti u potpunosti da se izbore, jer takvi profesori sa takvom retorikom, iskreno mislim da ne bi trebalo da uče naše studente.